Pozdrav iz Jabuke, Savobala Tamiša, iz Knjiženo-kreativnog kluba Doma kulture Kočoraci. Svake godine jako pišem slobodan stih pred susrete u Smederevskoj Palanci, izađe neka lepa riba. Pa evo i ove godine, pesma se zove Princeza i Vipas. Kamenu gromadu uz planinu gura, kao da mi Sizif nešto je u rodu, Prometej zbog vatre bez utrobe osta, a ja bih za ljubav želeo slobodu. Guram kamen ovaj, al mi težak nije, zbog dragog mi lika koji svu noć vidim. Nek moja princeza rose se napije, od rose pijenoj možda joj se svidim. Pod svodom nebeskim za ljubav se molim. Molitve moje jedna zvezda čula, uslišit će Gospod molitvu iskrenu. Zoru i zvezda suncu došapnula. Ljubav će iskrena zauvek da živi, iako je Gospod na sve probe stavlja. Među snom i među jadom srećemo se često, tu mi njena duša poruku ostavlja. Svog viteza čeka da ka sreći krene, priznane princeza na ivici snova. Oprostite Gospod, na usluzi sam, poći ću sa vama na kraj svih svetova. Možda rad Boži dostojam vas nije, a će da zasluži da vam bude sena. Srce u njemu samo za vas bije, od kada se zrelo od onoga trena. Da li će princeza biti za povesti? Kazat će nam možda neka pesma nova, dok se jutro budi, on poljubac šalje za princezu svoju sa jedinice snova. Hvala.